Dobro, došli u naš novi video. Evo, mi jedemo sladoled. Mi jedemo sladoled. 20 od 3 okusa koji su šumsko voće, vanilija i punč. Tako je. I da želite nam puno sreće, pošto nemamo ledenica ovaj put u blizini. Da, sponsor sam bio ja, jer Ledo, zašto bi bio Ledo nama sponsor? Ko je vidio bit malim youtuberima sponsor kao Ledo ili neko drugi? Evo pogledajte, sponsor sam bio ja. A mi ćemo se probati potruditi da pojedemo ovaj sladoled od, mislim, samo sekundu da ćemo reći točno. Nećemo cijelu kutiju pojesti, to zaboravi. Litra i 700 ili 800... To ne možemo sad pojesti da se ne zna šta. A kaj ćeš njima pravim? Pa otići će nam grlo, kaj je tebi? Aha, cure će svugi. Pa znam, ali stavit ćemo ga nekako frižder, nek se rastopi, nek se pro... Ali ne možemo to... Onda je frižder uništen. Ovo će ti curit sve vam. Neće. Ajde. To je dobro zatvoreno, kutija je čvrsta. Ne možemo to pojesti, pa ne, di? Ma ja ti to pojedem sam, a ne da ti jaš. Pojedi sam pa da bi upalo grlo. Koliko puta sam ja pojel sam. Tako. Kaj druga reč? Uživamo, veselimo se. I tako. Bar su dva od tri okusa, malo omiljena okusa. Ovo je dodušao. A to je punč i vanilija. A to ti se već je rastopilo, da ti budem iskri, ne znam. Čekaj malo, rnicu ti dam. Veliko, bukno je rastalo, očekaj. Budem ja. I tako. Ljudi moji dragi, šta reći? Uživamo. Nama dvoje je super. I prelijevam vodu usput. Da. I... Ljudi, a ovo vam nije više sladalo, kakav je sladalo. To vam je kao da jedete šlaka. Samo je u različitim bojama. Tako da ono. I sad ne znam, kaj će moja voga htjeti. Nije dobro da gledate videa, ne? Ima dobrih videa. Ili govo, jer tebi napadno ovako, kad snimamo i to što je. Ma nije, jedino mi je napadno ovo što me već 5 dana kičeva boli nikako da prestane. Evo, najveće ćeš dobiti posebnu masažu. Imaćeš spa centar u sobi. Već što bi mogla snimiti? Već nam one lampe imamo. Ja pravimo kod imamo rimske svijeće. Ljubav. Hajde ide ovom topu juhu. Ovo više nije sladovat. To ti je juh. Ima nije srezanica, na žalost. Ne vidiš. Čekaj. Pomozi si sa žlicom. I evo ga. To ti je... To ti je kao da smo napravili smoothie. Smuti nekakve nove ovoga, novu kokosa. Da.
Kako kažeš da to je stvarno, stvarno je puno? Ne znam. Ne znam da je, da je tako izgledalo. Kaži mi se da je spadni. A on je bok te. Ono. Ko je tvoja ljuga kad je skuvaš. Eto, ljudi moji dragi, kaj reći. Uživamo. Nadamo se da vam se sviđaju novi videi sa Gordanom. Svi koji niste vidjeli za ruke imate ih na kanalu. Samo mislim da je meni malo... Jače smo šaju prst, pa mi se već prst ne stalno okrećem. Pa evo suprotno je smjeru ono što bi trebalo biti gore, to je dole. Mami koji put prsteni za ne kao zarušnički, nego kao vjenčani. Kaj da kažemo malo stisnut? Ma neće, bitno je da one nikam ne bježe. Da, bitno je da one kud ne bježe. Da. Ne bi završila korosa na Titaniku kaj bacila na dijamant. Pa mi se kupamo si jedno tijelo za drugu. Moje. Da onda bi to trebalo otići napraviti dok odimo u Zagreb, dok dođemo u Zagreb u ovome, gdje smo kupili. Ali čuj, birali smo po mom prstu, po veličini mog prsta, ne bi trebalo biti malo. Kako ti se sad čini zavrti? I biti kao zavrtica. Nešto ovako kad ide u škrivi. Da ga je preseliti. Ne, ovo ništa tako veliko, o tom se radi. A opet malo da stane u škrivi. Da. Ovo ne ide više tako u škrivi. Ne, kutije ne stane. U škrinji su još i kobase i krompirići. Jedna stvar, če... Tako da mislim da... Kje je ona roza? Šumsko voće. Šta je fino, uff. Ovo ti je punč. Ovo nije čak sad. Punč. Punč i vanilija. Znaj!
stvari sa tim počeo sam kretati. Ko? Sa tim. Molim! Brzo. Tebi se priđije stvar. Brzo. I tako mi mlijeka u prahu, ja pojedem još ovo i nježem napolje, jer ovo ja ti trenio, ja sam i banan iz Splita. Ćemo mi. Poližeš licu i to je to. Kaj? Pa sladoled jedeš. Nešto drugo. Ajde, da prodaj. Ljudi, mi snimamo idući video, nadam vas da vam se video svidio, ako vam se video svidio, lajkite, šarite ga, dijelite ga, malo se zezite. Pozdravite Lede i recite da treba biti naši sponzori. Pozdrav. Pozdrav.